jedan grad čine boljim kulturno, zabavno, sportske manifestacije. Jedan grad čine boljim festivali, jedan grad čine boljim veliki muzički događaji, velike kulturne manifestacije, velike izložbe, ali jedan grad čine velike i neke sportsko-rekreativne manifestacije. U nastavku programa pričat ćemo o Nišavskoj regati, ali ostaćemo na Nišavi još malo. U stvari, prvo ćemo i ovog časa idemo do Nišavskog keja, u visini Nišavskog keja i hotela My Place. Desilo se noćas nešto zaista neobično. Naša ekipa na terenu, ovo su prvi snimci, neko je posekao drvo, a onda ga zagulio i deo kore bacio na kej. Ovom drvetu trebalo je, to je sad ona priča, znamo da dignemo dževu i da dižemo glas i da se bunimo kad se seče neko staro drvo. I to je dobro što postoji takva reakcija, a huligani i neki ljudi koji očito ne vole svoj grad, tek stablo koje nije starije po mojoj proceni 15-20 godina, možda ni toliko 10-15 godina, presečeš ovako brutalno, oguliš, deo kore baciš. Tamo su radnici javno-komunalnog preduzeća Medijana, komunalna policija, snimatelji, fotoreporteri, razmišlja se. Teško da možemo da definišemo zašto, koja je namera, zašto je posečeno ovo drvo, zašto je izguljeno, da li je to neki verski ritual, ne bih rekao, ali ko zna, i o tome ljudi kažu, ovo kaže, nisu čista posla. Dakle, to se desilo u Nišu i to će, nažalost, biti jedna od udarnih vesti u našem gradu. Ajmo sada napravimo reakciju i negodovanje zbog svih onih koji se ovako ponašaju. Nažalost, ovo nije jedina priča. Nije jedino drvo koje je oskrvljeno, polomljeno. One mladice se nekako ne račune jer su stare 4-5 godina, ali stalno ima problema. I danas kada gledamo veliki drvored u gradu, pa onda vidimo neke prazne prostore i neke rupe, to su te mladice, to su ta drveća koje su u svom razvoju posle 5-6 godina oskrvljena, polomljena i tako je pusta taj drvored i bulevar bez tih stabala. Džaba mi pričamo godinama. Kada, eto, ponavljaju se te slike, čovjek se nekako beshrabri. Samo si u nekoj misiji, barem naša misija u jutarnjem programu, je da zaista Niš bude bolji i da bude lepši. I možemo da kukamo i stvarno zaslužuju i kroz čitav ovaj period i komunalne službe i pojedini njihovi postupci i možemo da kritikujemo da nekad nisu brzi, ažurni i admini birokratije i sve to. Sve to je kritika, ali mnogo toga u ovom gradu zavisi od nas samih. Pričali smo 5 miliona dinara vanredno izdvojeno iz budžeta da bi očistili ono što smo mi zaprljali. 50 divljih deponija koje je registrovao Sekretarijat za zaštitu životne sredine. Jer bilo moranje da se naprave te deponije, i to samo vanredne deponije. Koliko ima redovnih koje sistematski posle čišćenja ponovo pravimo, to je ekstra priča. Brdo para odlazi. Priču sam vam priču, možda sam do sada, ponavljam se stalno. Primer Maribora, kad smo otišli u Maribor i kad smo pričali o budžetima komunalnih preduzeća, kad su se oni hvatili za glavu i nije im bilo jasno što tolike pare dajemo, što tolike pare odlaze i što čišćenja tih dipo. Ko pravi te deponije? Ono, crvenimo tamo i kao, pa, nesavesni građani, ali to je mnogo tona i svega toga. Onda su nas proveli kroz njihov grad, pokazali šta ćeš crveniš. I kao, pa dobro, to je jedan period. Pričaš, mlatiš, vladiš se, crveniš. E, to je to. A ovakve slike baš te ubiju pojam. Baš te ubiju pojam i razočaraju duboko. Pokušat ćemo sad malo da vadimo flek jednom dobrom pričom, jednom zdravom pričom, ekološkom pričom. Jer posle svake regate, moj prijatelj Vlasta, direktor Safari kluba, kaže, e sada, Žiko, video si ovo smeće, u narednom periodu registrovali smo sve tačke, gledat ćemo da sredimo. Video si oborene topole, odmah ćemo da zovemo Srbije vode da se uklone, tu može da dođe. Videli smo most kod Neše u Vrežini, e sad ćemo da vidimo da se oslobodi taj tok. Posle svake regate pravi se pisanije i reaguje se po tom pisanju i to je ono o čemu ne pričamo. Uglavnom pričamo o zabavi na čamcima. Vlasta Stanović, direktor Safari kluba, organizator Nišavske regate, je moj gost. Dobar dan i dobrodošli. Poštovanje. Vlasto, aj prokomentarišemo, videli ste fotografiju. Jel da čovek onako besa, razoruža ga? Ma, ovo je jedan događaj koji ja ne mogu da prokomentarišem na nijedan način, jer ovo je toliko brutalno da je pitanje ući kako ući u motiv onoga koji on uradi. Ja bih drugo nešto rekao. Mi imamo priliku da pogledamo i tu okolinu grada. Neverovatno je koliko je tih deponija koje se ne vide. Lepo ste rekli. Recimo,
u Sićevačkoj klisuri, koja je najveći potencijal naš gradski, svaki parking, pa dole prema toku, je deponija. Znači, to se je godinama bacalo, to ni komunalne službe ne mogu da izvade. To je na neki način zadatak nekih specijalizovanih ekipa koje bi uz pomoć konopaca i druge opreme vadili to đubre. Takođe, radeći ove džip programe prema Suvoj planini, Seličevici, a posebno prema Kalafatu, građani treba da znaju da duboko u brdima gore se izvoze razno razni otpadi, sipaju levo i desno pored puta i oni se vide kad se prolazi. Mi svi mislimo kad odemo u planine, tamo je čisto. Međutim, i tamo nije čisto. Na vrhu Vinjaka vlasti, divlje deponije, izvozi se šut. Uopšte ta priča o deponijama, o đubretu, o načinu ponašanja građana je mnogo kompleksnija i šira. Ne verujem da stručnjaci iz Medijane imaju takav uvid. Oni izuzetno dobro kontrolišu situaciju na području grada, ponavljajući razno razne aktivnosti svake godine na istim mestima, i to po meni se može suzbiti vrlo lako, različitim merama naravno, ali ovo je nešto što tek treba da se na neki način kaže, obelodani i napravi neka strategija, jer iznošenje ovolike količina đubreta u visokim predelima u okolini grada, to što mi smatramo da je čisto, netaknuto, atraktivno, da je neki naš potencijal za budućnost, isto je zagađeno. Nažalost, jeste. Pa, nažalost, tužna je slika bila. Ponovit ćemo taj rafting, kada smo, Safari klub iz Niša je jedini ovlašćen sa specijalizovanom opremom za organizovanje rafting tura kroz najatraktivniji deo Sićevačke klisure, takozvani Gradištanski kanjon. I kada smo pre nekoliko godina išli, upravo smo videli to i čudili se. Svaki parking, to nikad ne vidimo kad idemo kroz Sićevačku klisuru, iza parkinga deponije. I odvratna slika. Evo, imat ćemo... Mislim da se i ja našalim malo da relaksiramo situaciju. Imali smo grupu Holanđana koji smo predstavljali Park prirode. A dok budemo pričali, baš će onako lepo da nas prate ovi kadrovi sa regate. Može, imamo tu 2-3 godine pa smo onako spojili. I strancima smo objašnjavali da je to klisura, da je to park prirode, posebno uređen prostor, da ima svoje vrednosti. A onda su oni pitali, a šta će onda ove flaše i kese po klisuri? Mi smo naravno rekli da reka dolazi iz Bugarske i da mi ne možemo da kontrolišemo sve, mislim. Stvarno ste ga dobro smislili. Jao, znam tu situaciju. Pričao sam o Mariboru, kad smo bili delegaciji u Mariboru. I mi sad nešto pričamo i ja kao novinar, organizuju se vanredne akcije. A što, kaže? Nije mi jasno. Što? Pa kažem tu, a šta će đubre to? Odakle? Pa kem tako se zove? Pa ko to baca? Pa postoje neki potpitanje. Vrlo neprijatna situacija. To ljudi veruju. Znaš vlasto. Evropa to ne može da razume. To što se dešava kod nas, prosto ne može da razume. Samo kratko da se osvrnem, mi smo prošle vikenda završili Safari Cup, veliko takmičenje u praktičnom streljaštvu, očistili prostor, učestvovalo oko 170 ljudi mahom iz naše države i desetak stranaca i sve je prošlo u najboljem redu. Došlo je do pomeranja tih datuma i evo ušli smo bukvalno u dva sastavljena programa u nedelju dana. Zbog bojazni da nestane voda vrlo brzo, da opadne nivo, zakazali smo regatu za sutra, 13. Ona je 24. po redu. Kao i prethodne godine, u skladu sa pravilima, ide od sela Prosek do centra grada. U dva dela će se realizovati. Prvi je onaj rekreativni, u kome mogu učestvovati svi, porodice, omladina, ljudi koji imaju formacijska plovila za korišćenje na ovakvim rekama. Zabranjeno je učestvovanje sa sredstvima koje nisu namenjena za plovidbu rekama, zato što je ovo ipak neuređeno korito, može doći do popuštanja te opreme. Mislimo na Explorer čamce, one na akciji 1700 dinara sada. Ili gume neke koje ima građani koji sede na njima, nisu zaštićeni onako kako treba. To su za neke mirne vode, za neki jaz, za neku rekreaciju, kao priručno sredstvo za rekreaciju na vodi, a ovo je ipak brza voda, relativno brza. I neuređeno korito. Da, neuređeno. To odlikuje ove programe, oni povećava adrenalin, upravo
je to ono što čini ovakvu manifestaciju interesantnom. Očekujem da sutra bude lep dan, da dođu ljudi sa šireg područja grada Niša, pre svega, mada očekujemo i goste iz drugih gradova, i mi ćemo otprilike do 10:30 čekati i registrovati sve ekipe koje budu stigle. Naš cilj je da mi ekipe upoznamo sa pravilnikom koje smo napravili, koji je već više puta ažuriran, po nama predviđa puno tih situacija i mogućnosti koje mogu da se dogode. Ljudi će popuniti te prijave i negde oko 11 sati posle tog tehničkog briefinga zajedno sa medijima, građanima, takmičarima bi krenuli od sela Prosek. Mi smo juče završili čišćenje u Proseku zajedno sa meštanima sela Prosek, napravljen je ulaz u reku, pokošeno je sve, na neki način je pripremljen taj prostor koji je veoma važan jer stvara prvi utisak manifestacije. Vlasti, odmah da kažemo na startu nešto što je jako bitno. Kada krene regata, jako je dobro da se držimo svi zajedno, jer je poenta te regate zapravo i druženje. Dakle, mislim na onaj deo od Proseka do Vrežine. Dakle, poenta je da čamci budu spojeni tu negde na kratkom ostojanju, da se priča, ćaska, da se dobro čujemo, da se šalimo, jel da, kako to obično biva, a ne da jurimo i da nema jurbe, nema žurbe. To su 2-3 sata opuštanje, uživanje u reci, a posle ko će takmičarski deo može se takmiči. Jer imamo one koji zapnu onako među prvima, ali šta je poenta, ko je cilj? Nisi došao da se takmičiš, nego si došao da uživaš na vodi, ne da juriš. U prvom delu, a imaš takmičarski deo posle toga. U tom tehničkom briefingu mi upravo to uvek istaknemo, a cilj je da se družimo na taj način kako ste vi predstavili to, da na neki način dajemo uputstva, da ljudi znaju šta treba da rade, jer veoma je opasno, čak na nekim delovima reke se ne može upravljati čamcima ako ljudi ne znaju pa odu levo ili desno ili odu u neki brzak gde ima neka prepreka. Recimo, najveće prepreke su na samom startu, tamo ima vodenice kod sela Prosek i metalni šipovi koji su postavljeni. Znači, postoji samo jedno mesto gde može da se prođe. Ako oni ne čuju ta uputstva i ne poštuju signale koje daje organizator, mogu da pogreši i oštete opremu. Ima takvih mesta više niz reku, sve do Vrežinskog bazena. Iako smo skupa zajedno sabijeni, napravit ćemo i bolje snimke i bolje druženje i naučit ćemo nešto o reci i stići ćemo svi bezbedno bez štete na plovilima. Da, tu je i ona druga stvar o kojoj se ne priča često, to je tokom ovog spusta od Proseka, bukvalno beležimo i kameru i ovako sve situacije koje valja popraviti, pričam i o divnim deponija, pričam i o stablima, posle toga ide onaj drugi deo. To je takođe važna stvar, što znači jeste i rekreativno, zabavna sportska manifestacija, ali jeste jedna stvar koja ima jedan ozbiljan komunalni zadatak. Pa ima, nažalost, mi ne uspevamo uvek da odradimo to do kraja i da otklonimo sve te smetnje koje su na reci. Ovo je jedna deonica koja se tradicionalno koriste za ovu manifestaciju, međutim i građani je koriste preko vikenda, godišnjim odmorima. Treba uređivati korito. Ja sam 1000 puta govorio na vašoj televiziji i drugim da ako se nekom daje pravo da eksploatiše pesak i šljunak, može se on uvek zamoliti da to uzme na korektan način iz te nišave i da, recimo, u skladu sa svojim mogućnostima otkloni prepreke koje su 100 metara gore i dole, ako je već sa mašinama tamo. Da su svi tako radili i da se to radilo makar od kada ova regata traje 25 godina, mi bi imali jedno od najuređenijih korita od, recimo, Sićevačke klisure do grada Niša. Međutim, obično se to u kancelariji završi, ljudi se, oni plate, ovlaste da deponuju materijal, oni to urade na neki, čak i napravo, čak i oštete, korito uzimaju. Niko ne kontroliše? Niko ne kontroliše i to je... Gledajte, prilikom kontrole. Tako. Ja sam imao priliku da vidim zadnjih 10 godina neke reke koje su u regionu, s obzirom da sam u okviru Rafting Saveza Srbije predsednik Komisije za turistički rafting i volim da vidim kako to okolne zemlje rade.
mnoge države, posebno Crna Gora, pa i Bosna, a da ne pominjem Bugarsku, su ušle u korita reke i napravile takvu infrastrukturu da bez obzira što leti padne voda, ona se sabija, ali uvek jedan kanal radi da može da se celo leto koristi reka za sportsku rekreaciju. Nažalost, kod nas, posebno u zoni brzog broda, je korito razliveno, razvučeno, negde je sabijeno i to se, nažalost, ovakvim merama ne uređuje. I onda voda padne na tim širokim prostorima, negde i dalje duboka 5 metara, tako da je ona vrlo brzo postaje neupotrebljiva i ne može se koristiti u celoj turističkoj sezoni i u sezoni letnje. Najteže će biti, dakle, kod brzog broda, gde ćemo morati iz čamce da nosimo čamce preko tog plićaka. Pa ne verujem, mi smo... Ja se iskreno nadam da to neće biti. Problem nije velika dubina na ovom rafu, nego problem su plićaci. I ono kad kaže vlast, ajmo, izlazi iz čamaca na ruke, nosimo čamce. To je to. Pa, bilo je to jedne, dve godine. Bilo je jednom, ali to je jedna situacija bila kad je voda obezbeđena iz Pirotskog jezera. Međutim, prihvaćena je u pomoć na jezeru kod Pirota, jer ljudi nisu znali zašto je puštena brana, loša koordinacija u EPS-u. Tako da smo mi ostali totalno bez vode kad smo ujutru došli, a trebalo je da stigne. Ove godine smo se mi obratili elektrosistemu Srbije. Pomoći će nam brana iz Sićeva, to je sektor za obnovljive izvore. Dopisi su otišli, nemamo ništa loše što bi ukazivalo da oni neće pomoći manifestaciju. Čak danas imamo i sastanke u vezi sa tim. Ne očekujem da niko nosi čamce, očekujem da nivo bude idealan i jedno idealno druženje uz lepo vreme. Takođe, kad već... Dobro, lepo vreme, vlast. Ajmo sad kažemo, takvo je junsko vreme, takvo je prolećno vreme. Nekada su i one regate po kiši bile mnogo zanimljivije i atraktivnije nego po onom jakom suncu. Prema tome, sutra idealnih 25 stepeni, to što možda kiša padne, neće da pada čitavog dana. Možda padne pola sata do sat vremena i može samo podigne kvalitet. Znači, ne treba juna meseca da nas plaši kiša. Pa dobro, jeste tako, to je letnje vreme. Oni koji dođu na regatu, oni ne odustaju zbog kiše, mada jedan broj ljudi koji su se spremali da dovedu decu ujutru mogu biti poremećeni oko toga. Ali, kao što već govorite, mi nikad nismo odustali zbog vremena, makar se spustimo sa posadama koje su spremne i da kroz to prođu. Iskoristio bih priliku ovde da kažem da je ove godine Sekretarijat za omladinu i sport pomogao manifestaciju i grad Niš, što je za mene veoma lep gest, zato se i trudimo ovoliko da sve to bude onako kako treba, kako bi ne samo popravili manifestaciju i podigli je za neki stepen više, nego i održali ugled grada, turističke organizacije i svega onoga što čini grad, pogotovo sad kad mi želimo naš grad da predstavimo kao jedan od centar razvoja tih adrenalinskih i sportova i aktivnog odmora. Također želim da kažem da ćemo mi u donjem delu od Vrežinskog bazena do centra grada raditi takmičarski deo i on će verovatno na isti način kao i prethodnih godina biti u skladu sa pravilnikom koji je do sad važio. S obzirom da se na ovoj regati pojavljuje sve više kajaka i kanua, razmišljamo od sledeće godine da uvrstimo i tu disciplinu i da pojačamo fond sportskih nagrada i da napravimo više tih kategorija koje će se takmičiti od Brežinskog bazena do centra grada. Pogotovo što mi u gradu imamo renomirani klub za kajak i kanu, to je Gusar ovde preko puta. Ove godine se veliki broj njihovih takmičara uključio u regati i mi ćemo odgovoriti na taj način da stvorimo i za njih disciplinu. Zanimljivo. I lepa je slika. I popularišemo taj sport. Naravno, i na taj način i našu reku. E, ajde, evo pitanja gledalaca. Nemamo vremena za direktno uključenje, jer imamo još nekoliko vrlo važnih stvari, ali preneću pitanja. Ko ima pravo za učešće na regatu? Ajmo još jednom da ponovimo.
trebalo bi, razumeli su, oko 10 da se dođe, između 10 i pola 11, najkasnije pola 11 da se dođe, ide prijavljivanje, ko ima pravo, koji su to uslovi važni? Pa pre svega su to građani koji imaju plovila. Dosta je bilo tih pitanja ovih dana. Mi imamo ograničene resurse i ovo nije poziv građanima da dođu na naše čamce. Mi nemamo takvih mogućnosti. Ko ima plovilo to? Ovo je prilika da građani koji imaju ovakva plovila namenjena za reku ovog dana ili u vreme ove regate raspakuju, to pogledaju, prekontrolišu i da se mi družimo i iskoristimo dan za podizanje ovog potencijala. Jedan deo tih ljudi koji se bave javnim poslovima, novinarstva, predstavnici grada i gosti, bit će na čamcima. Mi ćemo pre svega popuniti na taj način naše resurse i jedan broj možemo da smestimo kod naših prijatelja koji imaju mesta. Međutim, često je pitanje da li mogu deca da učestvuju. Reka nije opasna, reka je plitka, mogu da učestvuju u okviru formacijskih plovila, međutim, mi savjetujemo da takva lica imaju kompletnu zaštitnu opremu, a da onaj ko prima decu na čamcu mora da zna da odgovara za tako nešto i da snosi odgovornost i mora da proceni kakve su njegove operativne i stručne mogućnosti da na bezbedan način spusti takav čamac. Dešavalo se ranije da mi vidimo lošu procenu što se plovila tiče i broja ljudi, pa onda odmah dok smo još u grupi, a između ostalog i zato se traži ta sabijena plovidba, izvršimo preraspodelu, prihvatimo decu u bolje čamce, bolje organizovane, rasteretimo te čamce i u prvi kilometar mi to mahom ispeglamo. Nezavisno od toga mi ćemo imati stručne ljude i ove kajake, dobre veslače koji će levo i desno pratiti, pokrivati i gledati sve te mogućnosti da pomognu ako bude trebalo. A imaće mi profesionalce, nadam se, iz 63. padobranske brigade koji redovno učestvuju. Očekujemo žandarmeriju, da, očekujemo ruski centar, sektor za spašavanje i tako dalje. Ovo sa decom je posebno lepa slika, iskreno rečeno, reka nije opasna i zaista bi lepo bilo da bude što masovnije, ne treba da nas plaše vremenske prilike, tako je kako je, pa evo i sada pada kiša, danas će biti 23-4, sutra još toplije, dosta sunčanih intervala, ali promenjivo oblačno vreme, ne može se zakunimo da neće da padne kiša, ali i 15-20 minuta te kiše ne može pokvariti raspoloženje nikako. Vlasto, drago mi je što kontinuitet u organizaciji Nišavske regate postoji, mi se čujemo i vidimo se sutra, kraj priče, u pola 11. Hvala ti puno. Hvala i vama što pratite. Ostanite sa nama, očekujemo vrlo brzo gospodina Domazeta, profesora doktora Dragana Domazeta, rektora Metropolitan univerziteta. Imamo nove aktualnosti kada reč o upisu, a uskoro i o školi. Priča iz hijeroglifa friška, od ponedeljka nas očekuje dobra akcija. Budite sa nama.